mislim da sam se ja rodila sa tom ljubavlju za odbojkom, iskreno. Gledala sam na TV-u mušku reprezentaciju, pratila sam sve njihove rezultate i definitivno nije bilo nikakvog dvoumljenja, nikakvih problema oko toga da li da počnem ili ne. Ja volim da kažem da sam ušla u to zaista onako kao devojčica koja voli sport i koja voli da trenira odbojku i zaista nisam ni sanjala da to može da postane moj posao i nekako spontano iz dana u dan došla je kao jedna dnevna razonoda, hobi. Međutim, kada smo videli da to može da bude neki moj poziv, da imam talenat i da se zaista posvećujem, onda smo krenuli malo ozbiljnije. Iskreno mislim da to rečima ne može da se opiše, da je to nešto što zaista sportista koji je deo reprezentacije može samo da oseti. Jednostavno kada ti obučeš taj dres, tu majicu koja ima grb na grudima, kada izađeš i pevaš himnu i sveg mogućeg glasa, da je to zaista neka posebna emocija. Subotica je grad u kojem je ostalo moje srce, moja porodica, moji najbolji prijatelji i to je grad u koji se uvek vratim nekako da se odmorim od svih obaveza i da jednostavno samo budem ja, da uživam i da nekako da proživim one najlepše trenutke.